Jednog davno živjela je divna mala princeza po imenu Snežana. Sujetna i zla kraljica njena maćeha plašila se da će jednog dana Snežana postati lepša od nje. Stoga je oblačila malu princezu u rite i terala je da radi najteže kućne poslove. Svakoga dana kraljica je pitala svoje čarobno ogledalo. Ogledalce, ogledalce moje, reci mi na svetu najlepša ko je. Ogledalo je odgovaralo, najlepša na svetu ti si. I Snežana je bila pošteđena kraljicine opake ljubomore. Duše, čarobno ogledalo, saslušaj reči moje. Kroz vetar i tamu prizivam te, dođi. Pokaži lice tvoje. Zvala si me, moja kraljice. Ogledalce, ogledalce moje, reci mi na svetu najlepša ko je. Najlepša na svetu ti si. Ali čekaj, sluškinju Ljupku vidim. Rite joj ne mogu lepotu skriti. Na svetu ona je najlepša, a ne ti. Ko je to? Reci njeno ime. Usne crvene ko ružin cvet, kosa poput pavnosa, koža bela kao sneg. Vam otam tajnu, reći ću vam sve. Ovo pravi bunar želja je. Poželi nešto, sapni mu. Eto, to je sve. Ko čuješ odgovor, ostvarit će ti se. Ja želim, dragog srcu mom, da dođe baš sad. Ja čekam i o tome snim, da budem sa njim. Želim, dragog srcu mom, da dođe baš sad. Baš sad. Bravo. Uplašio sam te. Čekaj. Molim te, stani. Nemoj da bežiš. Sad, kad te nađu, evo šta želim. Čuj moju pesmu. Pesmu za tebe baš. Nežno mi kuca. Otkad te videh, ti to znaš. Ta divna ljubav, prava je, znam. Pesmu, srce mi peva.
za ovu ljubav, jer nisam sam. Odved je duboko u šumu, na neko skrovito mesto. Pusti je da bere cveće, Da, vaše veličanstvo. a onda, verni moj lovče, ubije. Ali veličanstvo, mala princeza. Tišina! Znaš šta te čeka ako ne izvršiš. Da, vaše veličanstvo. Da bi bila sigurna da si izvršio zadatak. Donesi mi njeno srce u ovoj kutiji. Zdravo, mala. Šta ti je? Gde su ti mama i tata? Gubila si se. Nemoj da plačeš. Ajde, gore glavu. Nasmeši mi se. Sad je bolje. Mama i tata ti nisu daleko. Evo ih. Ajde, leti. Nogom. Ne mogu. Oprostite mi. Preklinjem vas, princezo, oprostite mi. Ali ne razumem. Luda je, užasno je ljubomorna na vas. Ali ko? Kraljica, Kraljica. brzo dete, beži, beži. Sakri se u šumi, bilo gde, ne vraćaj se. Odlazi, trči, trči, trči. Ne plašite se. Neću vam ništa. Jako mi je žao.
Nisam htjela da vas uplašim. Ne znate šta sam sve doživjela. Samo zato što sam se uplašila. Strašno se stidim zbog toga. Šta vi radite kada vam je teško? O, vi pevate. With a smile and a song, life is just like a bright sunny day. Your cares fade away, and your heart is young. With a smile and a song, all the world seems to wait in a new rejoicing with you. As the song is sung, there's no use in grumbling when raindrops come tumbling. Remember, you're the one who can fill the world with sunshine. When you smile and you sing, everything is in tune and in swing as life goes along. With a smile and a song. Sada se osjećam mnogo bolje. Mislim da ću se nekako snaći. Sve će opet biti dobro. Ali moram da nađem prenoćište. Ja ne spavam u zemlji kao vi. Ni na drvetu kao vi. A gnezdo bi bilo suviše malo za mene. Možda vi znate da bih mogla da odem. Negde u šumu. Znate? Uvedite me tamo. Ovo je divno. Kao kućica za lutke. Dopada mi se ovde. Unutra je mračno. Izgleda da nema nikoga. Zdravo? Dajem li da uđem? Kakva slatka stolica. Ima 7 malih stolica, kao za 7 dece. Sudeći po stolu,
sedmoro neuredne dece. Pijuk i čarapa. I cipela. Gledajte to ognjište. Prekriveno je prašinom. Pogledajte, svuda paučina. Vidi, vidi. I gomila prljavih sudova. O, gledaj samo tu metlu. Kao da nikada nije čišćeno. Mislite da njihova majka... ne. Možda nemaju majku. Možda su siročići. To je tužno. Znam. Spremit ćemo im kuću i iznenaditi ih. Možda će onda smeti da ostane. Vi operite sudove, a vi spremite sobu. Vi očistite ognjište, a ja ću očistiti pod. Spremamo sasvim. Cijela kuća blistaće, jer su spremni svi. Poslu brzo bit će kraj, jer uz pesmu, kad se radi, to je šala znaj. Tanjire peremo, prašinu brišemo, puna su nam srca, jer svi složno radimo. O, ne, sudove u sudoperu. Puna su nam srca, jer svi složno radimo. O, ne ispod tepiha. Glasno radimo. We dig, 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 dig.
pevam ceo dan. Zbog tog sam radostan. Kopam snažno, tu nema šale, dijamante velike i male. Kopam ja, kopam ja, kopam ja, kopam ja, milion zvezda sija. Kovam ceo dan. Zbog tog sam radostan. Dijamante vadimo, eto baš to radimo. To ptice, kljuc, kljuc, kljuc. Kopamo. Hi ho, hi ho, hi ho, hi ho, hi ho, hi ho. Gdje koši idemo. Hi ho, hi ho, hi ho, hi ho, hi ho. Gdje koši idemo. Hi ho, hi ho. Gdje koši idemo. Gdje koši idemo. Gdje koši idemo. Hajde da pogledamo gore. O, divni mali kreveti. Pogledajte, na svakom je uredano ime. Uča, Srećko, Kijavko, Mutko, baš čudna imena za decu, Ljutko, Stidljivko i Pospanko. Evo, ja sam pomalo pospana. Gdje koši idemo. Gdje kući idemo. Gdje kući idemo. Gdje kući idemo. Pogledajte. Svetlo, kući. Oj, kuća, ovo je svetli. Gdje kući idemo. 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 Gd
Dobro, pijuka! Vrata su otvorena, dimnjak se buži. Neko je unutra. Ili goblin. Nemoguće. Ili zmaj. Čujte me dobro! Osjećam nevolju! Ceo dan me svrbi desno stopalo. Može. Možda. Šta da radimo? Prikradimo se. Da. Prisedimo, prikradimo se. Hajdemo moći za mnom. Precazite kvaki sutak, kuki svatak, precazite sve. Tiho. Gledajte, pod je čist. Prašina je obrisana. Prozori su oprani. Hej, nema ni aučine. Pa cijela je kuća je čista. Nešto nije tu prljavo. Domu, pijuka. Hej, neko je ukrao sudove. Nisu ukradeni. Svi su na polici. Moja šolja je oprana. Nema šećera. Nešto se kuma. Dobro miriše. Ne reći to. Možda je otrovano. Vidite, to je čarolija. Pogledajte, nas to, nas to. Smeće. A? Kure. Nemoj. Poli ga. Ajmo. Moja prijelica. Ja ga ne podam. Ne mogu. Ne mogu. Hvala. Ti glupane, baš si morao da kineš. Ništa nisam mogao. Bespomoćan sam. Kad moraš, moraš. Ja moram. Evo opet. Gledajte mu. Gledajte mu. Možda. Evo, to će pomoći. Hvala. Ćuti, budalo. Hoćeš da nas otkriju? Šta je to? To je to. Veoma je blizu. Nalazi se u sobi, baš sada. Gore je. Da, u spavaćoj sobi. Jedan od nas mora dole. Da pogleda. Mora gore. Da...
boj se. Ne boj se. Mi smo iza tebe. Da, iza tebe smo. Puštaj, drži! Evo ga! Sad je prilika. Evo ti! Stanite! To je Mutko! Jesi li ga video? Kako izgleda? Da nije zmaj. Da li ima rogove? Šta je radio? Kaže da čudovište spava u našem krevetu! Uhvatimo ga. Dok spava! Da, spava! Hajdemo svi! Sad je prilika. Hajde da ga uhvatimo. Dobro je bilo! Može. Pravo čudovište! Preko 3 kreveta! Brzo, pre nego što se probudi! Kako ćemo da ga ubijemo? To je... Šta je to? Papa, to je devojka! Vrlo je lepa. Divna je. Baš kao anđeo. Anđeo, ona je žensko. A sve žene su otrov. Pune su đavoljih čini. To su đavolji čini? Nemam pojma, ali opasni su. Ti se, probudit će te! Neka se probudi. I onako mora da ode odavde. Pazite, Pobirila se! Ujeli se. šta da radimo? Sakrimo se! O, Bože. Pitam se gde su ta deca. Pa to su mali ljudi. Dobar dan. Rekla sam dobar dan. Pa šta onda? Pa vi govorite. O, tako mi je drago. Nemojte mi reći ko je ko. Pogodit ću, znam. Znam. Ti si Uča. Da, tako je. Pogodila si. Ti si Stidljivko. Bože. A ti? Ti
Dođi po spanko. Da. A ti? Ti si Kijavko. Da, a ti si? Srećko, gospo, to sam ja, a ovo je Mutko, on ne govori. Zar ne može da govori? Ne znam, on nikad nije ni pokušao. Baš šteta. O. O. Ti mora da si ljutko. Da. Ha! Mi znamo ko smo. Pita je ko je ona i šta radi ovde. Da si ti i ko radi ove, da si ti. Ko si ti, draga? O, baš sam nepažljiva. Ja sam Snežana. Snežana, princesa. Da. Draga moja princezo, princezo, mi smo, počastvovani smo, mi smo... Ljudi, Veoma ljuti, ne, nismo veoma ljuti, uopšte nismo. Gdje sam ono stao? ponaša se kao pravi mekušac. Ko se ponaša, monaša kao pekušac, ko se ponaša kao... Umokni i reci joj da se gubi. Ne terajte me, molim vas, ako odem, ubiće me. Ubićete? Ko? Maćeha, kraljica. Kraljica? Ona je zla. Ona je opaka. Ona je stara veštica. Upozoravam vas. Ako je kraljica nađe ovde, razljutit će se i sve će nas začarati. Ali ona ne zna gde sam. Ne zna, a? Ona sve zna. Bavi se crnom magijom. Može i da postane nevidljiva. Možda je već sada ovde. Ne, ovdje me nikada neće pronaći. Ako dozvolite da ostanem, brinuću se o vama. Praću, peglaću, čistiću, kuvaću. Kuvaćeš? Znaš li da praviš jolač od kabuka, jalač od kobuka? Kolač od jabuka. Da! Kolač od jabuka! Znam, a i pitu od borovnica. Ura, neka ostane! Samo malo. Večera još nije spremna. Taman imate vremena da se operete. Operemo! Ha! Neću da se perem. Čemu pranje? Da, zašto? Ja nigde ne idem. A ti? Možda ste se već oprali? Možda smo. Da, možda jesmo. Ali kada? Kada? Da. Ti si rekla, letos jesenas, nedavno. Da, nedavno. O, nedavno? Pokažite mi ruke. Pokažite mi ruke. O, veoma sam iznenađena, Učo. Hajde da ih vidim. O, stidljivko. A ti? Ovo nisam očekivala. Neverovatno. E pa ovako neće moći. Da ste se svi odmah oprali ili nećete dobiti ni zalogaj.
se opereš? Da ti je? Progutao si jezik? Da li si se povredio? A, žene. Hrabro, momci, hrabro. Ne bojte se. Hej, mokra je. Hlada je. Zar baš moramo to da uradimo? Pa, princezi bi bilo drago. Ja ću se umiti zbog nje. Ja! A, znam ja kakve su žene. Upozoravam vas, ako joj malo popustite, gotovi ste. Ne slušajte to za keralo. Hajde, momci. Ko će prvi? Da, ko se prvi? Misliš da počnemo? Moramo li baš sve da operemo? Ne bojte se. Hajdemo. Pričite slobodno. To ništa ne boli. Zavrnite rukave. Nežana nas molim. Zahvatite vodu. Ispuskate lice. Svi sapunu ruke. Da se dobro pedi. Iskrljajte lice. Čistoća se ceni. Zahvatite vodu. Isperite lice. Ruke u vodu. Podignite ih gore. Isperite dobro do poslednje pore. Možda je mokra, možda čak i hladna. Priznaćete, ipak nije tako gadna. Ljuskajte se dugo, sve do mile volje. Vidjet ćete brzo, bit će svima bolje. Mene niko neće naterati da radi. Sledeće će biti da stavimo mašnice u brade. Da nam ne bi upadale u supu. Fuj! Samo se vi perite zbog nje. Voleo bih da vidim ko će mene da natera da priđe vodi. Pustite ga! Nosite ga u korito! Pustite me, budale, pustite me! Nosite ga u korito! Nosite ga brzo, brzo, brzo! Doneti štampu! To! Pustite ga! Ispuštaj ga! Doneti štampu! Držite ga! Stavljamo ga svi zube lice vraz da mirisam bude kao sveta lav.
Bilo je dosta, sperimo ga sad. Baš je sladak. Stavit ću mu i venac. Platit ćete mi za ovo. Večera! Vetera! A, Ogledalce, ogledalce moji, reci mi sada, najlepša ko je? Preko 7 gora i 7 dola. U kolibi kod 7 patuljaka još uvek Nežana najlepša je. Nežana leži mrtva u šumi. Lovac mi je doneo dokaz. Njeno srce u kutiji. Nežana je živa i još si na muci. To srce svinje što držiš u ruci. Srce svinje? Prevarena sam. Srce svinje. Bila sam glupa. Sama ću otići do te kolibe. Prerušit ću se i niko me neće prepoznati. Treba mi čarolija koja ću postati ružna. Koja će pretvoriti moju odeću u bedne rite. Prah mumije da postanem stara. Boja noći da mi haljina pocrni. Pileće kanže da mi promene glas. Strašni krik da mi kosa osedi. Moćni vetar da ga osnaži i munja da ga promeša. I najzad čarobni napitak je spreman. Moje ruke! Moj glas! Moj glas! Savršena čarolija! A sada nešto što će biti smrtonosno za onu koja je najlepša. Da vidim. Aha! Otrovna jabuka. Mrtvački san. Jedan zalogaj otrovne jabuke. I žrtva će sklopiti oči zauvek. U mrtvačkom snu.
Da zaigra, ali mnoge greše. Uči mi po ceo dan, a nikada se reše. Ova pesma smešna je, pevajmo je svi. Ako ne znaš recite, priča izmisli. Ovaj ritam volim, znaj, njega igra sva. A kada mu dođe kraj, meni padne mrak. Ova pesma smešna je, pevajmo je svi. Ako ne znaš recite, priča izmisli. Bilo je divno. Da će ti na redu? Ja? Šta da uradim? Ispričaj nam priču. Da, priču. Istinitu priču. Ljubavnu priču. Pa, bila jednom princesa Da li ti to jesi? koja se zaljubila. Kako se to desi? Vrlo lako. Svi su mislili da je princ neodoljiv. Jedini za mene. Da li je bio snažan i zgodan? Grupat i visok? Na svetu niko nije kao on. Da li je rekao da te voli? Da li te je poljubio? He was so romantic. I
Odvratno. Someday when spring is here, we'll find our loved one, and the birds will sing, and wedding bells will ring. Someday when my dreams come true. O Bože, kasno je. Svi u krevet. Go right upstairs to bed. Čekaj, stanite, momci. Princeza će spavati u našoj sobi na spratu. Gde ćete vi spavati? Nama će biti udobno i ovde U sudoperi. Da, u sudoperi. Ne. Biće nam udobno. Zar ne, momci? Da. Veoma udobno. Ne brinite za nas. Naći ćemo se mi. Slobodno idi gore, draga. Pa, ako ste sigurni. Laku noć. Laku noć, princezo. Sigurno će vam biti udobno. Da. Veoma udobno. Onda lepo sanjajte. Lepo sanjaj. Now, man, don't get excited. Remember, share and share alike. Look out, it'll flip. Molim se za 7 patuljaka koji su tako dobri prema meni i da mi se snovi ostvare. Amin. I da, i molim se da me ljutko zavoli. Ha, žene. Crču kao prasci. Drog mi u jabuku naspi, da od nje mrtvim snom zaspi. Lobanja! Bol crnaj maklin. A sad, crvena budi
I Snežani zalogaj jedan ponudi. Zagrizi je! To nije za tebe, već za Snežanu. Kad zalogaj jedan uzme iz drhtave ruke moje, krv će joj stati, dah prestati. Najlepša na svetu ja ću postati. Ali čekaj, možda postoji lek. Moram sve da predvidim. Vidi! Vidi, žrtva koja spava mrtvačkim snom oživeće samo od prvog ljubavnog poljubca. Prvi ljubavni poljubac. Nema bojazni. Patuljci će misliti da je mrtva i živu će sahraniti. Živu sahraniti. Žedan si? Evo ti vode! Ne zaboravi, draga moja, da je kraljica veoma lukava, da zna mnoge carolije. Zato se čuvaj stranaca. Ne brini, bit će sve u redu. Vidimo se večera. Pa da. Hajde, bobonci. Budi veoma oprezna. Potisni študent. Ja. Doviđenja. Odvratno. Čuj se, Dobro. Ali ovo je posljednji. Idi sa ostalima. U rudnik idemo. Doviđenja. Doviđenja. Pozoravam te, ne puštaj nikoga, ništa u kuću. Utko, ti se brineš.
ljudsko. A Tulsi će biti van kuće i ona će biti sama. Primit će bezopasnu staricu. Ja, bezopasnu staricu. Someday my prince will come. Someday we'll meet again, and away to his castle we'll go to be happy forever. I know. Someday when spring is here, we'll find our love anew, and the birds will sing, and wedding bells will ring. Someday when my dreams come true. Sama si, tete moj? Da, sama sam, ali... Pa Tulsi nisu tu. Ne, nisu. Nećeš kolač. Da, pitu od borovnica. Znam da muškarci više vole pitu od jabuka. Pitu od jabuka, kao što je ova. Izgleda veoma ukusno. Da, slobodno je probaj, draga. Želiš da probaš? Hajde, hajde, zagrizi je. Dosta, prestanite. Idite se što ste napali jadnu staricu. Umalo da je izgubimo. Tako mi je žao, baki. Moje srce! Moje srce! Uvedi me u kuću da se odmorim i popijem čašu vode. Molim te. Pogledajte! Prestanite! Bežite! Pa šta vam je? Šta je tim ludim pticama? Nešto ih uzbudilo. Da, kale su! Koliko si bila dobra prema jadnoj starici. Otkriću ti jednu tajnu. Ovo nije obična jabuka. To je čarobna jabuka želja. Jabuka želja? Da. Jedan zalogaj i svi snovi će ti se ostvariti. Zaista? Da, devojko. A sada poželi nešto. I zagrizi je.
Ostavi me na miru. Možda je kraljica pronašla Snežanu. Kraljica! Snežanu! Ubit će. Moramo je spasti. Da, moramo je pomoći! Ubiće je! Idemo. Čekam tebe! Mora da postoji nešto što želiš iz sveg srca. Možda te neko voli. Pa, postoji neko. Znala sam! Starica poznaje devojačka srca. Uzmi jabuku, draga. I poželi. Želim. Hajde, nastavi! Da me povede u svoj dvorac i da živimo srećno do kraja života. Divno! A sad zagrizi. Nemoj da želja propadne. Osjećam se čudno. Krv će joj stati. I dah prestati. Nisam uspela! Uglavnom sam. Šta da radim? Mislim da znam. Riješit ću vas kao mrave!
čak i mrtva, bila je prelepa. Pa patuljci nisu imali srca da je sahrane. Stavili su je u kovčeg od stakla i zlata, da bi stalno mogli da je gledaju. Tražeći je, princ je čuo za devojku koja spava u staklenom kovčegu. Čuj moju pesmu. Za tebe baš. Srca. Nežni. Otkad te videli. I ti to znaš. Ljubav. Ta divna ljubav. Prava je. Pesma. Moje srce peva. Za ovu ljubav. Nisam sam. Bogom, Ljutko. Bogom. Ljutka. Bogom. I potom su živeli dugo i srećno. Prevod Neda Kovačević. Uloge tumačili Tatjana Stanković, Violeta Peković, Nebojša Burović, Goran Peković. Majstor tona Nebojša Burović.